Kompanija Beograd na vodi dobila je potrebne lokacijske dozvole za gradnju stambeno-poslovnog objekta na mestu Beogradske autobuske stanice u Karađorđevoj ulici. Time su se stvorili uslovi za rušenje stare stanice. Puno uspomena nastalo je na ovim peronima. Odlaci na more, planinu, u posetu rođacima, roditeljima. Uskoro će i sami peroni postati uspomena. Nova stanica bi uskoro trebalo da bude otvorena na Novom Beogradu. U Centru za lokalnu samoupravu rešenje na Novom Beogradu ne vide kao nužno loše, ali ističu da uz tu stanicu mora da postoji još nekoliko manjih. Problem je što nema dodatnih takozvanih satelitskih stanica koje bi opsluživale i druge delove grada, da putnici koji idu u stariji deo Beograda ne moraju da prelaze most kada dođu u buduću glavnu stanicu na Novom Beogradu. Drugi problem je što se jako kasni sa radovima i što nećemo imati sigurno još neko vreme staničnu zgradu na Novom Beogradu, tako da će ona biti samo polufunkcionalna. I treći problem je što nije napravljen jedinstveni kompleks glavne železničke i autobuske stanice na Novom Beogradu. Gradski čelnici veruju da je ceo projekat i preseljenje stanice zapravo dobro za grad. U Gradskom sekretarijatu za saobraćaj kažu nam da je lokacija nove stanice na Novom Beogradu plod detaljnih analiza i planiranja, kao i da saobraćaj neće trpeti zbog promena. U delu opozicije sumnjaju u te tvrdnje. Ovo rešenje na Novom Beogradu nije dobro ako se uporedi sa onim što je bilo prethodno stanje, ali ta stanica će svakako tu da bude. Ono što je prioritet u ovom trenutku jeste kako organizovati javni prevoz da bude efikasan, da bude ekonomičan, da bude dovoljan da bi zadovoljio potrebe svih putnika koji dođu međugradskim linijama, koji putuju, dakle, tim međugradskim linijama i koriste centralnu autobusku stanicu. U maju ove godine gradonačelnik je rekao da bi nova stanica trebalo da bude gotova na jesen, ali potvrdu toga nismo dobili u gradu, te je to naše pitanje ostalo bez odgovora. Ostalo je dosta otvorenih pitanja, za sad imamo samo polurešenja i to me jako brine. Sa pitanjima ili bez njih, na jesen ili kasnije, odavde će se svakako na teži ili lakši način odlaziti i dolaziti u Beograd, jer autobuska stanica u Karađorđevoj ulici definitivno odlazi u istoriju. Za Euronews, Dušan Hadžinikolić.